Veliki pozdrav. Još jedan dan na Mundijalu je završen. Sledi posljednja runda već koliko sutra po grupama redom. Srbija danas 3-3. Delovalo je gotovo tragično. Delovalo je gotovo i zlokobno. Prosuti 3-1. Doći na 3-3. Onako antiklimaks u najmanju ruku. Ali na kraju ispostavlja se da nakon pobede 1-0 Brazil je pobedio Švajcarsku golom Kazemira. Srbija mora pa mora da pobedi Švajcarsku i da je pobedila minimalno Kamerun, opet bi morala da je pobedi zbog slabije gol razlike. Da je kojim slučajem Brazil pobedio sa 2-0, pa bi onda mogli da se prave i te kalkulacije koje ne bi uključivale gol razliku. Tako da negde ta utakmica Brazila i Švajcarske malo je razblažila tu tugu. Srbija je prosula pobedu, ali mnogo više brinu, da kažemo, izmene i to ko igra uopšte za Srbiju. Ali o tome smo ispričali već sve, tako da se ne zadržavamo. Pravi, ono, posle utakmice Srbije i Kameruna mislili smo da ne može ništa slično da se desi dugo. Desio se pravi spektakl između Gane i Južne Koreje. Gana vodila 2-0, Koreja za par minuta izjednačila na 2-2 i na kraju Gana postigla pobedonosni gol. Tako da sad imamo zaista onako vrlo brutalnu situaciju u toj grupi, gde je sada Gana ima 3 boda, Portugal ima 6 bodova, Urugvaj ima 1 bod, ja mislim da su igrali nerešeno s ovom Korejom i tako dalje. Tako da manje više Portugal je obezbedio pobedom 2-0 nad Urugvajem danas plasman dalje. U jednoj odličnoj utakmici kojoj 2-0 baš ne iskazuje koliko je bilo neizvesno i tvrdo. Tako da će se Koreja, Urugvaj i Gana na kraju boriti oko toga ko će na kraju da ide dalje. Mislim da će Gana protiv Urugvaja odlučivati ukoliko pobedi tu utakmicu, Gana ide dalje i to je otprilike to. Ne bude li pobedila tu utakmicu, odigrali nerešeno, sve je moguće, tim pre što vredi pretpostaviti da posebno sa tako vremešnim timom Portugal neće previše da grize, niti će verovatno igrati u punom sastavu nakon ovog obezbeđivanja plasmana dalje. Eto, to je to. Tako da, slična situacija i sa Brazilom, što može Srbiju da dosta udari po glavi. Ako previše izmešaju Brazilci i ovaj Kamerun ih zaskoči i pobedi, onda bi Srbija morala da se juri, da da gol više, gol razliku u odnosu na Kamerun, da dakle, pobedi Švajcarsku sa golom više razlike u odnosu na Kamerun. Dakle, to je ta nepoznanica poslednje kola, u kakvom sastavu, s kakvim ambicijama će ti timovi da izađu da igraju. Tako da vidjet ćemo. Uglavnom, jedan spektakularan dan sa 4 vrlo lepe i spektakularne utakmice, svaka lepa na svoj način i to je otprilike to. I ovaj naš drug Kazemiro nas je spaso, inače bi bilo, što kaže Šović, povuci, a pomalo i potegni. Eto, to je to. Kasnije, tokom večeri, kad se Zverinjak u hali Pionir raščisti, možda napravimo izveštaj sa utakmice ABA lige Partizan Crvena zvezda. Eto, veliki pozdrav!